Sa kreativnim i energičnim ljudima iz Liberalno-demokratske partije odmah smo se prepoznali i sporazumeli. U ime LDP-a, Bojan Ranđelović, kandidat za poslanika u Skupštini Srbije. Hvala lepo, dragi sugrađani, što ste došli u ovolikom broju. Ja mislim da je ova sala premala, da smo malo sebe pocenili i trebali smo da organizujemo u Domu kulture, a možda i u hali. Ja se nadam da za 4 godine, ako ne i ranije, to bude u hali. Razmišljao sam se da li da govorim iz svoje glave ili da čitam, pa sam pomislio kad Koštunica može da čita, mogu i ja. Hteo bih da budem što koncizniji kad ću da pročitam ovo što sam spremio. U protekle 4 nedelje kampanje predstavili smo građanima Pirota našu odborničku listu. Profesor Vladica Tošić, pobeda za sve SDS LDP. Predstavili smo sve naše odborničke kandidate, vrlo detaljno naš program, ciljeve i ponudili konkretna rešenja. Takođe, predstavio se i naš kandidat za gradonačelnika Pirota, profesor Vladica Tošić, čovek koji ima kapaciteta da bude prvi čovek ovog grada na suštinski kvalitetniji način. Tokom kampanje razgovarali smo sa mnogobrojnim građanima Pirota i obišli mnoga sela. Drago nam je što su svi oni veoma pozitivno prihvatili našu listu i zdušno je podržali. Ljudi teško žive, nezadovoljni su, imaju velike probleme, naročito u selima. Svih njih se političke partije sete samo u kampanji. Obećavaju brde i doline, a između izbora svi na njih zaborave. Problemi se svakodnevno moraju rešavati na sistematski način. Ljudi hoće promene. Muka im je od svega. Drago nam je što su u nama videli ljude koji mogu i imaju kapaciteta da te promene izvedu. Znate da smo jedini ispred SDS-a i LDP-a kao nosioca liste imenom i prezimenom delegirali najboljeg među nama da predvodi našu listu. Takođe smo na našem bilbordu i plakatima sve naše odborničke kandidate stavili na uvid javnosti. Jedini nemamo šta da krijemo, za razliku od drugih, koji nisu imali smelosti da svojim imenom i prezimenom jasno stanu iza liste koju predvode. Svi oni se kriju iza svojih lidera, Vučića, Dačića, Šešelja, Pajtića. Ovaj grad neće voditi njihovi lideri, već mi građani Pirota koji u ovom gradu žive. Zato pozivam Piroćanke i Piroćance da izađu što većem broju na izbore, da shvate odgovorno svoju građansku dužnost, da dođu na glasanje i da biraju. Tražimo od građana na podrške jasno našu listu profesor Vladica Tošić, pobeda za sve, SDS, LDP. Zaokruže čistu peticu na listiću za lokalne izbore i na taj način glasaju za ljude koji imaju znanja, veštine i što je najvažnije, želju da urade nešto najzad suštinski i kvalitetno za ovaj grad, kako bi svi građani živjeli bolje. Takođe pozivam građane Pirota da glasaju sedmicu na republičkom listiću, jer sve investicije, pare o kojima se drugi hvale su osigurane parama za vreme predsednikovanja i vlade Borisa Tadića. Da podsetim samo, koridor 10, projekat za koridor 10 i pare za koridor 10 su obezbeđene i Svetske banke još za vreme vlade Borisa Tadića. Takođe, mnogi projekti u Pirotu, uključujući halu, sportski bazen, su isto obezbeđeni parama tadašnje republičke vlade. Tako da, izađite u što većem broju na izbore, glasite za čistu peticu na lokalnom listiću, a na republičkom za sedmicu. Hvala vam lepo.